Hej. Mhm. Čekaj. Čekaj. Nema kod mene više čekaj. Važi, poreću dva diska, važi. A, hajde, čao. Šta se šunjaš, bre? Šta ima? Ne, nema ništa novo. Ima ništa? Mm-mm. Sve je regularno. Vidi, sljedeći put kad dođem, bilo bi dobro da ipak bude nešto. Mm-hmm. Za koji ćeš mi kurac, ako nema? Mm. Dobro što ti kuvarica. Ja. Sviđa mi se što ti je kuhinja vrlo raznovrsna. Ispekla sam i kolačić. Kolačić? Mm. O Bože, kad ćeš da naučiš više to čeviće? Mm. Tebi se sviđa moj čeviće. To je isto. Mm. I ko je doušnik? Sve navodi na jednu osobu. Ali sigurno sam pogrešila, ona ti je najodanija. Lidija?